Ste učestvovali li vi evo sozdavanje na ambijent da se slučava ovo Srbija? Ja sam priznao da sam... Kako YouTube zvezda koja ne nametnova novi vrednosti, novi standardi, tako na to. Ja sam priznao, kad su me optuživali ovi mediji koji si sad spomenuo, ovi objektivni, nezavisni evropski mediji, ja sam priznao da sam ja odgovoran za sve ovo što se loše dešava. Ja sam to priznao kad su me privodili u policijsku stanicu. Ti znaš da je 1725. godine ruski car Petar Veliki umro od upale bešike. Ja sam priznao da sam ja u jednom od mojih prethodnih života bio nadrilekar koji je lečio Petra Velikog. I ja sam mu rekao, nemoj da ideš na hemioterapiju, nemoj da ideš na vakcine, nemoj da ideš na zračenje. I on me poslušao i zato je umro. I ja sam i to priznao. Znači, ja sve priznam da sam ja za sve kriv. Znači, kriv sam ja, Milomir Marić, Kristijan Golubović i... Znači, ali šta je poenta? Dobro. Za ozbiljnog čoveka. Da. Za ozbiljnog čoveka. Ozbiljan čovek, znaš kako je mene moj otac učio? Za sve u životu što ti se loše desi, sam si kriv. A ako ti se nešto dobro desi, sam si zaslužen. Znači, da li si ti čuo, kad su bile ove pogibije, ili druge bilo koje nesreće koje su se dešavale svih ovih godina, decenija, da su ljudi rekli, ja sam kriv što ja stradam, ja sam kriv što moje dete strada? Ne. Dobro, što to je? Kriv je neko drugi. Kriva mi je žena, kriv mi je poslodavac, kriv mi je vlast, kriv mi je NATO, kriv mi je Vasko Eftov, Miroljub Petrović, neko drugi je kriv. Znači, ja ništa nisam kriv. I to je filozofija, goveđa filozofija, majmunska filozofija, i to ti je filozofija narkomana. Narkoman je nesrećan. Moja majka neće da mi da pare da se drogiram, ona je kriva. Kako druga deca dobiju? Ti si kriva za sve. Razumeš? Znači, to ti je narkomanska filozofija. Drugi su krivi. Znači, neko od drugih kriv što deca stradaju, ali roditelji nisu krivi. I navešću ti mog prijatelja, citirat ću ti mog prijatelja doktora Vlajka Panovića koji je radio na VMA, on je radio sa narkomanima i tako dalje. I kaže, Miroljube, ja lečim narkomana. I on plače svojoj majci, mama, donesi mi drogu, mi ne da, doktor, Džukela mi ne da se drogira. I mamica kaže, mama mu dolazi, krišom mu daje drogu. Ja lečim njeno dete, ona krišom mu donosi drogu. Miroljube, roditelji su katastrofa. To je rekao čuveni doktor Vlajko Panović. On je sad u penziji, pa neće imati problema što ga citiram. Roditelji su katastrofa. Ne brineš o svom detetu, bato. Razumeš? Evo sad sam bio u Novom Pazaru, Milina, brate, šetam korzom, 300 kafića. Nema u nijednom alkohola. Lepota. Lepota. Ti to ne možeš da uvedeš, razumeš? Znači, ti ako uvedeš red, spomenuo si internet, klinci su na internetu. Ti na 2 klika na telefonu, prijatelju, na 2 klika, deca mogu da uđu da gledaju porno sajtove, da gledaju nasilje, da gledaju seks sa životinjama. To nikog ne zanima. Imaš softvere koje možeš aplikacije da instaliraš deci. Ne zanima. U Saudijskoj Arabiji ismejavaju muslimane kako su oni zaglupljeni, zatucani. U Saudijskoj Arabiji postoji državna agencija koja blokira sve sajtove. Ti u Saudijskoj Arabiji ne možeš da uđeš na sajt da gledaš pornografiju, nasilje, perverzije, ovo ono. Država brine o tome. Ne kažem da je sjajno u Saudijskoj Arabiji, da je bezgrešno. Ali neko brine, država brine. Mi smo pušteni iz lanca, satanisti rade, kidaju kockarnice na svakom ćošku,